Ilija, upravo ste završili sastanak prvi, ovaj, posle utakmice, o čemu je bilo reći, na što ste se fokusirali? Poglavnom vidjeli smo neke greške koje smo pravili juče, i odmah smo krenuli sa pripremom utakmice za Nemačku. Tako da pogledali smo jedan deo njihovog videa, posle podne nas očekuje još jedan deo. Imamo trening da se regenerišemo od juče i to je to. Naredna utakmica sutra. Imaćeš puno posla sa Knorom i sa Golom, sa Kolbacherom. Ta linija je nešto najjače što Nemci imaju napadu, činimo se. Pa jeste, imaju 16 dobrih igrača, stvarno. Pa da ti kažem ovako, za Alžir je bila, oni su nam neka blaga nepoznanica bili, ne znamo toliko te igrače, sasvim drugi stil rukometa na koji smo navikli, a ove igrače skoro svi jako dobro poznajemo, tako da imat ćemo jako dobru pripremu sigurno i sutra nas očekuje sigurno jako teška utakmica. Tako da mislim, mi smo spremni, naravno, kao i uvijek do sad i to je to. Da su ti to klubski drugovi, verujem da ih dobro pozdraviš, bivši klubski drugovi, verujem da ih dobro pozdraviš, tu liniju si branio puno puta na treningu. Da, tako jesmo, imali smo dosta duela, da. Pa poznaj mi, da, tu su 4 igrača iz Levena, tu je Koli, Juri, Joel Golman i Grecki, da, to je to, 4 bivše saigrača. Kaži mi nešto, Juri. Pa ove sezone igra jako dobro, stvarno, i on je taj glavni šaf u momentalno njihovoj reprezentaciji, od njega kreće dosta toga, tako da sigurno da će imati sutra puno posla oko njega i to je to. Kako se osjećaš ovako? Kako ti se čini reprezentacija i sve oko reprezentacije? Pa kao što puno puta navodim, zadnje stvarno 2 godine nešto jako lepo se napravilo ovde i uvek mi je jako lepo osjećaj da budem s tim momcima i da provodimo vreme zajedno i da treniramo i evo sad i kad imamo ovako slobodno vremena dosta se družimo, pričamo i... Najstariji si, verujem da najviše želiš i čekaš uspeh. Pa jeste, najstariji sam, ali nije da se osjećam tako kao da sam najstariji, lepo je tako. Nema neke razlike između mene i Kokana, da kažem, mog cimera Dodića, tako da tu smo svi negde, ista linija. Kokan je ozbiljan, da ti kažem, strašan talenat, strašan momak i ja se nadam da će da napravi jako dobru karijeru, samo da ide postepeno. Gisla sam juče rekao da nije video ovakvu Srbiju mnogo godišnje, ovako dobro. Pa, s obzirom, eto kažem ti, zadnje 2 godine mislim da delujemo stvarno jako dobro i da se tu napravilo nekoliko koraka unapred. I treba da nastavimo, eto, sutra je ta naredna utakmica, ono juče zaboravljamo, naravno, odmah, i full fokus je na sutra, što je jako bitno i za nas, mislim, očekuje nas, i Nemci znaju da i njih očekuje jako teška utakmica, sigurno mi znamo da nas očekuje jako teška utakmica i bit će borba do zadnje sekunde. Hvala tebi. Fitogal, konjski balzami, za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.